Ognjen Filipović i Marko Novaković odlučili su da veslaju dvosed pošto su na jednom od treninga na pripremama uvideli da je to dobar izbor. Iako su zbog greške koju su napravili na svetskom kupu početkom sezone propustili veći deo reprezentativnih takmičenja, Filipović je siguran da će u Duisburgu pokazati koliko vrede. Verovali smo da možemo da se plasiramo za prvenstvo sveta i eto došao je taj dan da smo došli na ovo prvenstvo sveta. Imamo i jako veliku želju da se dokažemo i pokažemo da možemo. Marko kao jedan od najmlađih takmičara i ja kao jedan od najstarijih takmičara pokazat ćemo koliko vredimo. Ognjen Filipović najstariji je član reprezentacije koji ima više iskustva u nastupima u nacionalnom dresu nego što neki kajakaši imaju godina. Vesla kao da nije toliko stariji, kao da je naše godište. Tako da, ali u nekim situacijama kada imamo problema, njegovo iskustvo dosta pomaže, jer lakše to sve prebrodimo. Dvosed Filipović-Novaković, prema mišljenju ostalih takmičara, odličan je spoj iskustva i mladosti. Na prednjem mestu osoba koja daje ritam i koja je zadužena za, tako reći, taktiku je dosta iskusna i to je dobra stvar, jer koji god scenario da se desi u trci, on je sigurno već bio u toj situaciji, sigurno neće paničiti, izveslaće najbolju trku, a opet od pozadi, da kažemo, gde je mesto za motor tog čamca, ima dosta snage i sigurno da je dobar sklop. Iako oba kajakaša u dvosedu moraju da funkcionišu kao jedan, uslovno rečeno, svaki od njih ima neku ulogu. Njegova uloga je da odradi onaj svoj iskusni deo što se tiče štrokerskog dela i toga što zna kako treba izveslati trku u dvosedu. A moj deo je da sve to prekopiram nazad i da dam sve od sebe, pošto sam motor koji pokreće taj čamac. Naravno uz Ogija, ne kažem da on ništa ne vesla. I Marko i Ognjen imaju veliku želju da se dokažu na šampionatu sveta i nadaju se najmanje plasmanu u finale. Pa idemo stepenicu po stepenicu. Prvo ćemo da uđemo u finale, a onda u suštini svi idu na zlatnu medalju, pa ćemo i nas dvoje, što da ne. I vidjet ćemo kakav će biti ishod. Ja se nadam najbolji. Kvalifikacije u kajaku u dvosedu na 200 metara na programu su na šampionatu sveta u subotu posle podne. Iz Duisburga za televiziju Pink, Nebojša Radović.